Bože, o Bože. Bravo, tim u bazu. Uspeli smo da sateramo u ćošak tog fugitoida u sektoru 4. Primljeno. Pazi ga i mazi ga. General Blanka želi u jednom komadu. Neprijatno. E? Zaklon! Ovoj fugitoid ima neku vrstu tajnog oružja. Ne, nemam. Osećam se kao da su mi izvrnuli na opački i ponovo vratili. Šta se desilo? Ona svetla, čudna laboratorija, oni čudni robotski saveznici. Gde su otišli? Misliš, gde smo mi otišli? Na nekom mesto gde mislim da ne bismo trebali da budemo. Domoroci nisu baš ljubazni. Mislim da bi najbolja odbrana mogla da nam bude... jedna ninja akcija sa dobrim razvaljivanjem. Pucajte po volji! Si vanzemaljska nakazo. Ne danas, Batice! Bravo, javlja bazi. Potrebno nam je pojačanje. Moja reč, ovi momci baš prave posao ovim trupama. Ali meni je još uvek potreban izlaz odavde. Jedna od prednosti ovog robotskog tela je njegova velika snaga. Ne mogu te tako da ostavim one momke. Baš su mi pomogli. Šta je to bilo kog moklopa? Šta god da je bilo, nije završeno. Pogledaj! Pa, momci, da se borimo ili da se borimo? Ja glasam za borbu. Rapti, uvek glasaš za borbu. Juhu, izvinite, zdravo, konjačasta stvorenja. Da, vi, ovamo, brzo. Spremni, ciljaj, pucaj! Brzo, brzo, ove savezničke trupe neće tako lako da odustanu od potere. Polazite vreće jedne! Još jedan čercokak. A sada dolaze i neželjena teretna kola. Brzo, skačite na kamion. Ne, mrzim visinu. Šta mislite o laserskim pištoljima? Idemo! Alfa bazi, izgubili smo fugitoida. Šta ste? Pretražite li sektor? Nađite tog fugitoida! Gde se nalazimo? Nešto mi govori da ovo nije Manhattan. Nisam uopšte siguran da smo na zemlji. Aha, Zemlja. Je li to vaša rodna planeta? Ne verujem da se nalazi u ovoj galaksiji. Barem ja nikad nisam čuo za nju. Jeste li vi dominantna vrsta na svojoj planeti? Gde smo to? Smirite, dečko. Vi se nalazite na planeti Hunib u sistemu Sidayoma, na teritoriji Federacije. Druga galaksija? Učitelj Splinter je tako daleko od nas. Tako bespomoćan. Moramo da pomognemo učitelju Splinteru. Naći ćemo način, Leo.
Ne znam čak ni kako smo dospeli na ovo mesto. To pitanje i mene muči. Kako ste se onako materializovali? Momci, možete kasnije da poredite svoje teorije. Sada imamo društvo! Još ovi glupi vojnika. Ne gledaj sada, ali ti glupaci su dovezli tank. Kako to da loši momci uvek imaju super igračke? Izađite sa svojim oružjem na videlo. Nestali su. Pretražite ulicu. Pazi, ovu fancy kanalizaciju. Dovoljno je čisto da možeš da jedeš sa... Kad bismo samo imali šta da jedemo. Wow! Neobičan svet! Dakle, koja je tvoja priča? Zašto te jure oni vojnici? Da, zaista vam dugujem potpuno objašnjenje. Vidite, ja sam profesor Hanikat. Ili, bar bio sam nekada. Bio sam najuspešniji naučnik na planeti Hunin. Upravo sam završio moju kacigu sa menta talasima, napravu za pojačivanje snage mozga. Kao što su telepatija i telekineza. Kada mi grupo prekinuo general Blank. Zato što je on glavni u saveznoj vojsci na ovom području, misli da može da zove kada god poželi. Vidite, general je želeo da napravim teleportal. To je jedna sprava pomoću koje se bića transportuju sa jedne planete na drugu. Izumeo sam teleportal u cilju promovisanja mira. Ali, general Blank je imao neke druge ideje. Želeo je da koristi teleportal kao oružje za ubijanje i uništavanje. I to je razlog zašto i pored toga što je on finansirao moj rad, nisam mogao da napravim tu spravu za njega. I tada sam primio jedan uznemiravajući poziv od Sala, mog robota radnika. On se zapleo u neke žice, a spremala se električna oluja. Udario je grom u nas. Moja kaciga sa menta talasima mora da je privukla grom. Moje telo je bilo uništeno, ali moj mozak je bio prebačen u Salov oklop robota. Očigledno je da me je general konstantno špijunirao. I bio je u potpunosti upoznat sa mojim prebacivanjem u ovo telo robota. Bio je jako zadovoljan. Vidite, roboti nemaju nikakvih prava. General sada može da uradi sa mnom šta god poželi. Teleportal koji nisam želeo da mu dam dok sam bio ljudsko biće, sada kada sam postao robot, može slobodno da uzme od mene. Poslao je i svoje ljude po mene. Ali, uz pomoć velikih pustinskih stvorenja koja potečaju na rakove, uspeo sam da izmaknem Blankovim vojnicima, barem dok nisam došao u grad. I tada ste se vi pojavili. Momci, da li vi mislite ono što ja mislim? Da bi serviranje jedne kokoške spremljene na kineski način stvarno dobro došlo. Profesorov teleportal, je li tako? Tako je. Ako je profesor ovde... Onda može da napravi teleportal. I onda pomoću njega možemo da idemo kući. Kuća! Nemojte pogrešno da me shvatate, profesore robote. Ova kanalizacija na vašoj planeti je zaista lepa, ali nema onog svežeg mirisa kanalizacije kao na našoj planeti. Kako održavate kanalizaciju ovako čisto? Verovatno ima neke veze sa ovim. Ah!
ne možemo da pobegnemo! Znači, došlo je vreme da se iskalimo na mašinama. Ako ga zadržite malo, mislim da mogu da ga zaustavim. Imam ideju. Mike, brzo razmišljaj! Požuri, Donnie! Ne znam koliko dugo mogu da držim ovu stvar! Bravo! Dobaci mi staji! Vidiš, dok kažeš keks. Ne mogu da verujem da sa svom tehnologijom Federacije na raspolaganju ne možemo da nađemo jednog prokletog fugitoida! Generale Blank, uzbuna u kanalizaciji. Čekaj malo, imamo i generale. Sektor 8. General Blank se obraća svim jedinicama, opkolite sektor 8. Uništite 4 kornjačevska stvorenja, ali fugitoid ne sme da bude povređen. Ponavljam, robot ne sme da bude povređen! I izvinite na pitanju, generale, ali zašto je taj teleportal toliko bitan? To je koristan način transporta, ali... To je mnogo više od toga. U tome je ključ izbalansiranih snaga u našoj galaksiji, ako ne i u celom kosmosu. Kao oružje, teleportal je neuporediv. Može da se koristi za tajno prebacivanje naših najnovijih nuklearnih bombi u središte neprijateljskih svemirskih brodova. U središte neprijateljskih gradova. Čak i u središte neprijateljskih planeta. Mogao bih da bacim naše neprijatelje na kolena i da podignem zastavu Federacije u celoj galaksiji! Ali, naši neprijatelji, ako saznaju za ovu tehnologiju, ništa ih neće sprečiti da dođu do nje. Tačno! Teleportal mora da bude naš! Fugitoid mora da bude uhvaćen! Hada toma da ja grešmit gada hada da i... Ovi vojnici se svuda nalaze. Da, stvarno. Moramo brzo da izađemo iz grada. Rafael, treba će nam neki prevoz. Tu sam za minut. Ja ću da pazim na njega. A sada da nađemo nešto za jelo. Koji ulaz u kanalizaciju treba da posmatramo? E, druže, mogu li da posadim tvoj tank? Bravo, momci! Doviđenja, momci! Glupa, nešto je kornjato! Ponekad stvarno mrzim sebe. Ako ću da padnem, onda ću bar da padnem boreći se! Prestani da se glupiraš, Mikey! Moramo da pokupimo ostale! Ništa bolje od jahanja sa stilom!
Zar niste mogli da ukradete nešto manje, recimo, vidljivo? Nešto što bi moglo bolje da se uklopi u okolinu? Mora da se šališ. Ova igračkica se odlično uklapa u okolinu. Ej, to je moj tank! Ukrali su moj tank! Da, stvarno je nevidljiv. Doni, uzvrati paljbu! Samo moment, moj deha Bibijanski je malo zarđao. Doni, bolje bi bilo da ukapiraš kako se puca iz ove igračke, inače ćemo svi da budemo divljeno meso od kornjače. Možda ja mogu da budem od neke pomoći. Jedna od prednosti ovog robotskog tela. Imam kontrolu nad oružjem. Reci mi da se ne igraš kukavice, Rab. Kornjača nikad nije kukavica. Za, doktore! Paljba! Imamo još jednog pozadi! Ne još dugo! Evo još jednog ispred nas. Pucaj! Okret! Imbecili! Čini mi se da sam naredio da Fugitoid ne sme da bude povređen! Nema ih ovde, generale. Mora da su se evakuisali iz vozila pre nego što je eksplodiralo. Pronađi ih, vojniče! Pronađite ih! Gde su sada otišli ti mali drugari? Kako vi to znate, tu divnu tehniku nestajanja? Regrupiše sve jedinice! Uništite sve što nam se nađe na putu! Uhvatite tog Fugitoida i dovedite ga meni! O kojima smo pričali. Ako ti imaš ono drugo... Pogledaj u kutiju. Gnardijansko drago kamenje. Dovoljno za ceo život. Prve stvari, prijatelju moj. Moji nadređeni su jako zainteresovani za teleportal. Reci im sve što znaš o tom Fugitoidu. Apsolutno sve.